Ja sam ovde i ostaću ovde dok ne crknem i neću da odustajem od ovog. Jednostavno, svi ti noviteti lepi su. I društvene mreže i šta ja znam, ali to je narod razdvojilo. Ljudi sede sad po kafićima, prvo što je da slikaju, što jedu, da postave na društvene mreže. Drugari sede u kafiću, piju piće, bleje u telefone, umesto da pričaju o pičkama. Marka Žvaka na svinjokolju. Vi ste trenutno na severu Vojvodine, na samoj tromeđi, u selu Podlokanje. Malom selu koje, nažalost, ima 59 stanovnika, plus minus. Do juče bilo 60. Pa do juče bilo 60, jedna baka nam je izdahnula, nažalost, ali eto, tako je. Kolege moje sa posla stalno su probali moje proizvode i kao što ti ne napraviš toga više, mi bi tebi to uzimali. Mislim se, ja, svima je vama lepo sad dok ja to sečem, dok je za džabe. Međutim, njih sam poslušao i počeo eto da pravi malo veće količine. I koliko si, koje su to količine? Pa, krenuli smo pretprošle godine sa nekih 250 kila proizvoda gotovog, znači to je 500-600 kila žive vage. A ove godine smo povećali opet za duplo, znači 1200 kila žive vage i... Koliko je to svinja? Pa šest. Bilo je malo starijih, malo mlađih, manjih, ali te starije su potrebne za kulen. I ajde ovaj asortiman da vidimo, ovde ste, ovo će se tope čvarci, a? Pa da, ovo je druga tura čvaraka, juče je bila prva, ispečeni su, imat ćete prilike njih da probate. A reci nam ovo što ti visi. E pa ovo što visi, ovo je šunka, tačno joj je danas godinu dana. Okruglo, a? Da, okruglo godinu dana, pa da. I imamo dva kulena, njih ćemo posle doneti da ih degustiramo. A da, to je... Kad si krenuo generalno da se zanimljaju za sve ovo? Pa generalno krenuo sam od malih nogu sa mojom babom. Sam prvu vatricu naložio kad sam imao 5 godina i od onda mi je ta aroma pušnice ostala u sećanju. I kako sam odrastao, non stop sam se interesovao. Kad sam bio mali u susednom selu, kad smo živeli u Crnoj Bari, kod Čoke, gde god čujem da svinja vrišti, ja uzimam moj mali nož i idem tamo da sečem čvarke i tako i eto. Volim mene, jednostavno ovo me opušta, volim ovo, uživam u ovome, kao i svi ovi momci. A reci nam, plesan se fino uhvatila. Plesan se uhvatila, to je pozitivna plesan i to je znak kvaliteta. Malo je u toku pola zrenja bila premazana pepelom bukovim, zato što on stvara dodatnu zaštitu da su voća ne ulazi previše. I to se posle fino opere mlakom, vodom, četkom i vidjet ćete. A ovo iza tebe šta je? E pa, ovo su sad delovi jezika, glave, jetre, džigerice, to posle se pere i od toga se pravi kranjska kobasica. A da, to sve najkvalitetnije iskoristimo. Meso od glava i dodatno meso od plečki za kranjsku, domaću, po našem receptu. Moji prijatelji, drugari, radnici, majstori, pa krenut ćemo od najstarijeg, ovo nam je najozbiljniji. Ervin, ovo nam je Čaba, oni su gospoda iz sela onog prethodno pomenutog iz Majdana. Ovo nam je Ostojić Boris, ovo nam je Duško, inače jedan od najpoznatijih švalera u ovom kraju. Ovo je moj brat Mičko, s njim nema zezanja, on voli dečko oštarije. Oštar je, voli da udari, imao je prilike... Grobar, bro. Pa da, imao je prilike čak da obara i od 150 kila ljude, pa da. A da. Dobro, šta oni sad rade? Šta ko radi, brati? Pa, svi radimo ko šta stigne, ali uglavnom, glavni posao, ovo su iskusni mesari koji su nekad bili u industriji mesa Čoka.
I šta je s industrijom mesa čoko danas? Pa to zahvaljujući Miloševiću i Miri Marković ne radi od 99. Otišli su pod stečaj, ljudi su ostali bez posla, 1200 radnika samo u industriji. Plus po celoj Jugoslaviji što su imali skladišta i eto. I šta on sad ovde radi? Pa on trenutno otkoštava, to je plečka, je li tako? Otkoštava plečku koja će da se seče u komadiće za gulaš jedan deo, a drugi deo ide u mlevenje za kobasicu. Meso je još toplo, a? Pa da, pari si. A ti tu, šta su ovo, buđole neke? Da, to su buđole. Polako se spremaju, stavljaju mrežice, posle idu na solenje, pa kad se završe kobasice, kad se oslobodi mesto u pušnici, onda će one da se povešaju i da se fino odime. I kad ste krenuli jutro? Sad je negde 11 sati. Pa oko pola 8 smo krenuli. Danas smo još 3 imali svinje, te što su malo manje, zato što taj malo mlađe svinje, one nisu dobre za kulen ili imaju malo više vode u sebi. Njih koristimo za kobasice i za sve ostalo, za zamrzivač i za buđole. Rakijica mora da se popije, da se nazdravi. I posebno ćemo da, da nazdravimo plasmanu mađarske reprezentacije na evropsko prvenstvo u fudbalu. Oni su prošli. Ajde živeli. Ajde živeli. Ajde živeli, Čaba i Ervine, eto, da vam čestitamo plasman na reprezentaciju. U, lepa rakica, a? Mhm. Domaća. Eto kako došlo vreme da Mađari igraju fudbal, a Srbi da prave kobasice. Ovde je krmenadla spremna za pakovanje u zamrzivač. Ovo, a? Da. Rebra za pečenje, za paprikaš, za šta ja znam. Ovo su slanine koje će da idu da se sole. Buđole, vratovi, ovo je kulen u kati koji još nismo, on mora da se poveže jer ne može sopstvenu masu da izdrži. I to je to, ovde ređamo da se meso ohladi i kad se ohladi onda ide u bačve da se posoli i to je to. A da. Ovo su pečenice, a? Da, pečenice. To je meso, boli glava, što bi rekli. Pečenice, slanine, kako zovu tu lepu mesnatu slaninu? Adidas slanine. Pa da, maltene od kože joj kreće. Ali ovo što mi ovde izgajimo ili uzgajimo, ne može da se meri sa onim u prodavnici što se kupuje, zato što se ovde hrane svinje domaćim, znači, proizvodima, kukuruzom, ječmom, detelinom, bundevama, šta ja znam. Nema koncentrata i u tome je fora, jer ne može od koncentrata da se dobije ništa dobro. A koliko je uopšte, koliko je isplativo? Koliko ono pa vidite, nije isplativo gajiti svinje i prodavati, a ovo čime se ja bavim trenutno je mnogo isplativije, ali treba uložiti mnogo sredstava i mnogo vremena. E sad, kad ja nisam tu, tu je otac, on je u susednom selu, dođe malo da pripomogne i tu je majka. Ja kad sam kući, onda ja radim i eto tako. A inače, Inače šta radiš kad radiš? Inače, vozim kamion već jedno 10 godina sa jednim prekidom od 2 godine. Tad sam radio tehnički pregled, jer u tom momentu se desilo meni malo neki problemi u životu. Ostao sam samohran otac, pa zbog čerke sam radio tehnički pregled, međutim sa 35.000 dinara, ko može da živi danas? Pa sam se opet vratio u vožnju i eto, pre 2 godine sam započeo i ovo i nadam se za neki 3-5 godina da ću da otvorim neku svoju mini, da kažem, ne znam, nija klanicu ili tako nešto. Takav nam je plan. A nameravaš da nastaviš to bez koncentrata? Naravno, naravno. Znači, ni slučajno, već i većina naroda i sveta je shvatila kuda se ide takom lošom proizvodnjom i genetski modifikovanom hranom. Tako da, znači, mislim da je budućnost u ovome. Trenutno radim u preduzeću u Novom Sadu, to tačnije iz Futoga je firma Marjanović Trans, ovom prilikom ih pozdravljam sve, posebno kolege.
Mi radimo transport između Evropske unije i Turske. Kroz Srbiju tranzitiramo, tako da smo bazirani na tome. Turska zapad, zapad Turska i eto. Čak su i Turci probali moj kulen. Šta kažu Turci? Pa taj Turčin oduševljen je bio time. Ja mu kažem, druže, to je svinjsko. Kaže, on nema problema. Kaže, ja hoću to da probam. Kad je probao, čovjek se oduševio. Kazahstanac je probao moj kulen. Rusi, Litvanci, Švabe, svi živi. A, da. Jel, hoće da kupe on isto? Pa nisam ja to za prodaju radio toliko, ono, više sam ih častio iz nekog poštovanja i da probaju nešto naše brendirano autohtono. I sad, evo, vidite, ja kad idem na put, meni je potrebna hrana da ponesem za 7 dana. E sad, i još jedan razlog zbog čega ovo proizvodim sam sam ja, jer ja neću da kupujem u prodavnicama, znači ono je samo pod znacima navodima kulen, kobasica, to je sve meso od svinja koje jedu koncentrat, so nije prirodna, nego u stvari nitratna, začini su industrijski, kod nas se koriste isključivo domaći začin iz Novog Kneževca, paprika koja je najbolja, znači na svetu je najbolja. To je aleva? Aleva je industrija, ali ljudi, znači, ovi domaćini su, pored aleve, započeli svoju proizvodnju i oni ne melju, recimo, semenke, peteljke, postoje žene tamo kod tih domaćina koje se okupe i stresu svu tu papriku i, znači, samo čisto meso paprike se melje. Imaćete priliku da probate, pa ćete videti. A to da nam kažeš, počeo si da pričaš, ti nosiš u stvari svoju hranu sa sobom kad ideš na put, je li tako? Naravno, kad idem na put, ne idem bez otprilike pola table slanine, pa jedan kulen, štap kobasice, domaći kiseli kupus, ja sam doručak obezbedio za 7 dana. E sad, od kuće isto uglavnom ponesem zamrznuta jela skuvana i imam frižider i zamrzivač mini u mom onom kamionu. I a čeka, gde greš to imaš? Pa imam i butan, moram da budem opremljen da se snalazim. Imam i mini kupatilo, leti, zimi nemam, kantu jednu, zakačim za kamion, u kupaće se obučem na parkingu. Mislim, to je tako, to znaju ljudi da je to tako. Kad nismo u prilici da se tuširamo, kad smo po divljim parkinzima, a kad smo tamo po Nemačkoj, šta ja znam gde, imaju 2 eura je tuš, istuširaš se. Mada neko se ni ne tušira od kolega po 2-3 nedelje, njima je to, pa da. Mogu da me nađu, da me zaprate na Instagramu, pošto Facebook više ne koristim. Tamo mogu da dobiju sve, znači tajne, recepte, uopšte nemam tajnu. I čekaj, kako na Instagramu? Kako da te nađu? Pa na Instagramu da me nađu Ivan Relotić, i to je to. A šta je tajna tvog kulena? Pa tajna je u ljubavi. Tajna je u ljubavi i pod broj 1 u kvalitetnom mesu i kvalitetnim začinima. Treba i iskustva. Recimo, ja prvi kulen sam počeo da pravim sa svojih 16 godina. Pa bio je to kulen, ali ne baš nešto. E sad, iz godine u godinu savršio sam se i eto, pročulo se da je to dobro. Još, recimo, autohtoni krajevi proizvodnje kulena su Srem, Baranja i Slavonija. I u Bačkom Petrovcu Slovaci imaju, ali svakog ima neku svoju filozofiju. Oni stavljaju ovo, ovi stavljaju ono. Mi smo najbolji, mi smo najbolji. Ne postoji najbolji kulen, da se razumemo. Najbolji kulen je onaj kojeg kad kreneš da jedeš, ne možeš da staneš. I to je sva priča. Bio on sremski, bio on, ali evo vidite i u Banatu možda se napravi. Prirodna creva pod broj 1 trebaju da se koriste, zato što prirodna creva, kako se meso suši, tako se crevo skuplja za kulenom i onda kad se kulen sazreli, kad se preseče, on nema u sebi rupa. I nema, znači ima lep presek, ima mozaički onako. I u tome je, mislim, ima tu sad mnogo neki fora i fazona, ali najbitnije je kvalitet mesa i bitno je, meni je jedan stari iz Čoke industrije mesa, deda mesar, pričao da je kulen, proizvodnja kulena kao betoniranje. Znači, potreban ti je šljunak i potreban ti je cement. E sad, cement u kulenu je slanina sa leđa i plečka i vrat. Promašćeno meso i ono se melje na manju.
meru, a šljunak je but i pečenica. Znači oni se meru na veću meru, mere na veću meru i ovaj melju, pardon. I kada se to sve pomeša fino, kada se kulen preseče, vi dobijete one ovaj one tačkice od masnoće i tačkice ovaj od vrata i od pečenice i onako malo veću parčiće ovaj tog buta u kulenu i pečenice. A od začina šta stavljaš? A od začina znači stavljam so, beli luk i alevu papriku i malkice šećera zbog fermentacije, jel tim bakterijama koje rade u mesu je potreban šećer zato što svinja kad se kolje doživi stravičan stres i njoj šećer opadne u krvi, a podigne se adrenalin. To su naučno dokazali, slušao sam neku emisiju od nekog hrvatskog ovog tehnologa i jednostavno zbog tih bakterija je potreban šećer u kulenu da imaju, ne znam kako se, glukozu, laktozu, ne znam, nisam toliko stručan. Ali uglavnom, eto, to se stavlja od začina. Stavlja se 1,5% paprike, 2% soli, 0,5% ovog belog luka i šećera na 10 kila, otprilike jednu šaku. Mešanje je mukotrpan posao i mora da se jako, jako dobro promeša. E, onda je fazon. To govore stari majstori. Napravi se loptica i lupi se. Ovo je naš kobajagi improvizovani plafon samo za probu. Juče smo ga bacili i još nije otpao. A mislimo da neće ni do sledeće godine otpasti, da će tu biti. Pa da, trebalo bi. Pa da. Pa da. Znači, ako stoji gore, ako ostane na plafonu, mešanje je dobro obavljeno i to je to. A šta se dešava posle s njim? Koliko ga dimi? Pa... vidite, znači, lagani proces, znači, što laganije, to bolje. Lagana promaja, mnogi, evo, recimo, jedna od grešaka što prave ljudi. Meso ne suši vetar, niti promaja. Meso suši fermentacija. Znači, njemu je samo potreban kiseonik da bi ti procesi u mesu mogli da se obavljaju normalno, a promaja minimalna. I znači, prvo ide na, znači, jedan prvi lagani dim, a ukupno se dimi 6 dana. Sa tim što jedan dan se dimi, pa dan 2 pauze, pa se dan dimi, pa dan 2 pauze. E, onda kad sam ja na putu, mama me zove na messenger, pa mama pita mi odakle duva vetar, pošto su otvori na pušnici, pa ako jak vetar duva, ti otvori treba da se zapušavaju, da ne dobija tu prejaku promaju. Znači, ali kad se dimi, uvek mora da bude otvoreno, da može dim da cirkuliše i da, kako isto pojedini kažu, da liže kulen dim. Pa da. A jel ga zamrzavaš ili ga ne zamrzavaš? Pa vidite, jedan deo se zamrzne kad se uvakumira, posle nekih 4-5 meseci, ali recimo ovaj kulen u kati uopšte ne zamrzavam, njega držim u hladnoj prostoriji i... jednostavno, na njega se nahvata plesan koja treba s vremena na vreme da se očetka i to je to. Ti si švaler najveći, a? Pa laže. Laže, a? Jeste, on je švaler, ali nećemo dublje zalaziti u priču. Jeste probali vi kožuru nekad? Kako kožuru? Kožuru. Zato što mi ovde ne šurimo svinje, nego ih prljimo brenerom. Dobro. I ona se termički obradi i može da se jede. Pa ne znam, ne znam kako je. To je običaj, jer ovde se, pošto smo poprimili naziv od Mađara, znači mi ne zovemo svinjokolj, mi zovemo disnator. Po mađarskom je disnator. Uđe? Ervin. Svinjska dača. Malo inače znam i mađarskog, naučio sam, pošto dosta komšija imamo Mađara. Tako da morate da probate to, jer ako niste probali kožuru, kao da niste bili na svinjokolju. Probaćemo. I to je... da kažemo, to je Duško smislio naziv, podlokanjska žvaka. Pa nemoj im tu davati, brate, debelu sa leđa. Čekaj, to se živo jede, a? To se živo jede, da. O, ali sad... mora nožem da se ostruže višak masnoće. Šta, gospodin, molim to majstor. Da, da. Hoće da jede? Pa ješću, brate. Kad sam jeo buba švabe u Njujorku, mogu i podlokanjsku, brate, kožuru. Mi ovo isto svi jedemo... Ali malo mi daj komadi. A što sam mi dao to?
Veća blaža. Koje, pa zato što je ova fino meka. Pa nije ta dobra. Kako nije dobra? Ne, ne, pa kuja, bele, ne, ne, ne. Ako nem ti od oču uča. Da se vadi. Pa da se vadi, vadi. Evo, znači može da se zove i podlokanjska žvaka, može i palačinka. Pošto se uvije. Daj malo soli. Tražit ćeš ti još kad probaš, ne boj se. Evo ga. Salt B, onaj turčin kako soli, evo, tako ćemo, da budete usluženi vrhunski. A, da. Evo ga, to se ovako lepo umota i srola i izvolite, probajte. Podlokanjska žvaka. Dobro je. Pa kako nije dobro? Nikad ne bih rekao. Kako nije dobro? Bez ve. Nije šureno, nego je pre... Nećeš zapaljeno. Ne mogu sad. Nogice u saftu. Danas ovi fenseri, izbrijani, iščupani, ne znam kako ih da ih nazovem, ja o papci, ja to ne jedem. Vidi ovo. U papcima se nalazi kolagen, koji je potreban ljudskom organizmu, zglobovima. I posle, kad čovek ostari i kad ga zabole kolena, kad mu doktor prepiše kolagene tablete, mora da pije te tablete. Od čega se prave te tablete? Od papaka. Znači, od papaka. Znači, treba jesti papke na vreme. Treba jesti papke na vreme i posvetiti se tim starim, znači, autohtonim jelima i vratiti se na taj tradicionalan način ishrane, jer će i na, u suprotnom svi da pomru od rakova. On sad skida žvaku, a? Pa da, ali ta je malo ovaj, kako se zove, deblja i nju, ona može da se koristi za švarglu, ali švarglu ne pravim, jer to je polutrajan proizvod. I nemam vremena s tim da se bakćem. A dolazi jedan moj tu drugar iz sela, on ima mnogo pasa, ima ovce i onda te pse koji mu čuvaju ovce hrani tim i onda on, kad ja recimo nešto radim, dotera traktor, meni odveze, preveze i tako. Razmena... Kod nas je, nije robno-novčana razmena, nego usluga za uslugu. Taj naziv je dala moja gospođa, Beograđanka Čarna, da nazovem preduzeće Ivkova pušnica. Ajde da vidite. Šta je ovo? Pa ovo vam je kulen, a tamo iza je kobasica. A čekaj, ovi su... Ja uđem, može, plaće, samo vi uđite bez veze. A čekaj, ovi su u industrijskom crevu, a? Ne, ovi su u crevu goveđem. Znači, goveđe prirodno crevo. I to je to. 200 kila ravno. I od juče kobasica. I danas ćemo još jedno 100 kila kobasice da opalimo. I kranjske, i ove sremske, domaće. I kad će ovo biti spremno? Pa ovo će, kobasica bude spremna oko srpskog Božića. A, kulen bude sredinom marta, zavisnosti koliko je jaka zima. A, znači, pričamo o ovom kulenu u štapu. On bude oko marta. A ovaj kulen, vidite ovde u kati, njemu je potrebno 6 meseci, najmanje, da sazri. To je delikates. Isto je punjenje, ali drugačije je zrenje i mnogo, mnogo kvalitetnije bude kulen u kati nego u ovom u štapu. Mnogo više iskalira. A koja drva koristiš, je li to bitno? Pa, naravno da je bitno. Znači suva, bukova drva i ništa više. Može da se ubaci šljiva. Znači, to su tvrda drva koja u sebi imaju najmanje kiselosti i najlepšu aromu mesu daju. Svako domaćinstvo pravi neki mini svinjokolj i kao jao, masne kvake, blato, ovo, ono, verujte da meni je muka više od Švajcarske, od Pariza, od ne znam ni ja kojih gradova sređeni, meni ovo jednostavno produžava život. Nagledao sam se i popločanih trgova i svega u životu, ovo mi nedostaje najviše, jedva čekam da prekinem da vozim taj kamion i da se vratim nekom statičnom poslu i da ovu proizvodnju proširim i eto tako nekako da životarim. Ali tek smo do pola stigli. Ovo je novo objekat, ove godine smo izgradili moj otac, ja i još dva prijatelja. Celo leto smo zidali, kako dođem sa puta, tako zidamo metar po metar,
I uspeli smo da završimo i eto, to je to. To je bilo prvo što je potrebno za pokretanje nekog posla jednog dana. Ovo ja još ni ne računam da je posao, ali i dobre ideje. Jednostavno, na takvom smo podneblju, imamo dobre vetrove, imamo klimu dobru, imamo volju dobru, imamo papriku, sve nam se ovde dešava. Svinje, znači, ne možemo ovde da razvijamo IT tehnologiju. IT tehnologija je za Beograđane, a IT tehnologija ne može praznog stomaka da se... da se obavlja, tako da prvo hrana pa sve ostalo. Imaš čizme, a? Imam čizme, brate. Kako si se opremio? Ovaj otprilike ima po mojoj nekoj proceni oko 2,800 kg, 3 kg i kad se osuši otprilike nema ni 1,5 kg. Jednostavno oko 50% do 60% iskalira. I tu nema nikakvih aditiva, nema. Nema nikakvih aditiva, znači prirodno crevo, prirodan začin, tuzlanska so, domaći, što je vrlo bitno, domaći autohtoni beli luk koji se ovde gaji, znači susedno selo je toliko jako po belom luku, mislim da su u Srbiji number one. Ko, Banatsko Aranđelovo? Ne, Banatsko Aranđelovo, Vrbica. Ovo sad, trenutno, oni su noćas prespavali, jer to je početak fermentacije vrlo bitan, znači da odleže, i onda se, pošto ne može svoju sopstvenu masu da izdrži kada se ovde zakači, pukao bi, mora da se oko njega omota kanap i onda se za taj kanap okači dok ne iskalira. I onda može da se zakači za ovo kad se odimi i na tavanu se dešava narednih 6 meseci, priroda radi za nas i to je to. Kako oni idu, a? Pa ide polako. Jesmo jako vatra. Švaler, mešaš? Šta ću kad ne mogu, moja da mešaš. Jeli švalerke mešaju? Ne mešaju. A? One samo srede. A što je boca u vodi? Pa zato što jednostavno dobije bolje pritisak, butan i jaču vatru. Pa ledi se boca hladno. Pa da, hladno. Pa da. To je bezbedno sve, a? Ljudi, razmislite o onome o čemu jedete. Zato što je hrana broj jedan u svakom čoveku, znači svaka osoba na ovom svetu mora da jede. Jednostavno, ljudi su počeli toliko brzo da se hrane i loše tim industrijskim proizvodima, znači bežite od toga. I poštujte seljake, poštujte te ljude koji po pijacama prodaju svoje proizvode poljoprivredne, zato što je to sve mnogo kvalitetnije od uvoza. I tako ćemo sačuvati našu Srbiju, jer... Krenuli smo da se raspadamo i da šizimo, da ludimo i od društvenih mreža i od celog ovog sistema vrednosti. Znači, vratite se malo tradiciji. Ovo je bosanska pita sa sirom. Oj, ajde, sad ćete se poslužiti. To za ove vredne ljude. To je za vredne ljude, tu nemaš tako, odnosno mora tako. Takav je običaj. Bako, šta vi kažete, kako rade, momci? Ma, šta ja znam, evo sad sam došao da vidim. A bude dobar kulen na kraju? A, valjda će biti, šta ja znam. Da Bog da svake godine toliko hlali. To je jedan zreo kulen od godinu dana. Danas mu je rođendan, znači jednu godinu je napunio, tako da to mu je prvi i poslednji rođendan, jer ćemo ga danas ćemo ga pojesti. 70 dinara, stiropor 5 cm, 190. Vidite, to se seče kao flis papir. Uf. Ne valja ništa. Ništa ne valja. Topi se u ustima. Ajde, bežite, to. Sve ću sam da pojedem. Ovakav nema nigde da se kupi u poradnjama. Poradnjama nema, ima u par domaćinstava Vojvodine i to vam je to. A u radnjama... Možete da kupite samo nešto što se zove kulen. Ti mene ranila, sad ja malo tebe. Ajde. Idemo bako. Ajde. Ono o čemu smo pričali, o cementu i o šljunku. Tačno se vidi kad se gleda prema nebu, vidi se šta je šta. Šta je meso od plečke, šta je tvrda leđna slanina i šta je ovaj but i pečenica. A da, znači, evo imamo but,
imamo promašćeno meso, imamo ta tri oka, što kažu neki da kulen ima oči, to Slovaci kažu. Da li će on nešto da kaže? Ja mislim da u držanja nema selameta. To treba odmah da se capi. Ništa, ide maska dole. Tako je, maska dole, a kulen ovde. Ovo. Pa trenutno, sad ovo kad je gospodin pojeo, korona mu ne može ništa, jer jednostavno tu svega ima. I antibiotika, belog luka. IgM, sve ta antitela. Ovo selo je kolonističko selo koje je 1000 i ne znam koje godine, 1900 i neke godine za vreme Kraljevina Srba i Slovenaca nastalo kolonizacijom krajišnika iz Bosne. Iz okoline Bosanskog Petrovca, Drvara i svi odatle vučemo korene. Moj otac je iz Maglaja, a majka je iz Bosanskog Petrovca poreklom. Ona je rođena ovde, a otac je kao mali došao. A baba nam je rođena u Bosni. Baba rođena u Bosanskom Petrovcu. I kad si došla, babo? Seli smo 54. Nas osmero djece i roditelji, desetero nas. Hvala. Tako da smo tu kupili kuću. Tata nije teo na kolonizaciju da ide. Neću da idem na tuđe dok ne budem da imam moje. I tu je kupio, i tu smo ostali, tu nas je bilo. Ja uveče ne mogu da spavam, pa onda brojim koliko nas je bilo. A sad nas ima 90. Juče nam je jedna žena, nažalost. Ma nema nas 90, 60. Ima, 90. 90? Ja kad kažem. U selu? U selu. To je samo prijavljeno. Pa da, ali tih 30 su po Beogradu i šta ja znam, a 60 nas se živi ovde i obitava. 90 nas ima ovde. Pa dobro, ajde. A ja ti kažem, uzmi. Slušaj, babo, onda ajde. Ajde. Živeli. Baba zna bolje, živeli. Živeli 100 godina. Odlična rakija, ko ovo peče? Ovo peče jedan bivši carinik. Baja Lazarević. Pa da, Baja Lazarević. Tu živi blizu nas. 3-4 kuće. Njegovu rakiju čak i nosim jednom prijatelju Turčinu, Džemilu Ajdinu u Bursu. Uzme tako s vremena na vreme 2-3 litre. Jer Turci, recimo, kod njih je alkohol otrovno skup i on traži od mene imaš li bugarski viski, pošto vozači nose malo švercuju. Rekao ne. Rekao, ja jednostavno time se ne bavim, rekao mogu da ti donesem domaću rakiju iz Podlokanja. Kao, a rakija, otrovaću, rekao neću se otrovati. Rekao možeš samo da budeš zdraviji od toga. Tako da eto, Podlokanjska rakija, isto kao i kulen, završavaju u Turskoj. Ali sve to u minimalnim količinama jednostavno. Jasno, pa da. Čisto za degustaciju. Čisto malo. Za degustaciju, pa da. Tako da se Turčin navuko na rakiju. Jasno mi je zašto. Da. Prava Daši, rakijica, dobra, klizin iz grlo. Da, odlično. Carinik je to uradio za medalju. Majstor Ervin skida sveže meso sa glava i to meso se koristi za kranjsku kobasicu. Ubacuje se srce, glava i dodatak ovog mesa skinutog sa plečke i od toga se pravi kranjska kobasica koja se malo malkice prodimi jedan dim i spremna je za pečenje. Vi ste kao hirurg sad. Jeste. Moramo da uguljamo glava zbog kranjske. To ćemo da stavimo od glave. Evo ovo sitnice. Jezik, srce, to sve može da u bubregi, malo masnoća, sveže mesa i gotovo. Tu idemo praviti jednu 30 kila kranska sigurno. Švaler, šta je s švarcima, švaler? Švarci su još. A ovo tečno crveno, to je paprika razmućena u vodi? Pa, razmućena u malo vode i u belom luku, jednostavno zbog ovaj, da se lepše, da se razbije fino. I sad kreće mešanje. Mora dobro da se umeša.
Ha, da. Jel osjećate miris? Da. Da. Ha? Roba. Možda mi ministar Nedimović sad snimi. Kao potencijalnog privrednika. Pa, kaže, evo Ivane, bespovratna sredstva. Ali... Za razvoj mesne industrije. Za razvoj ne industrije, za razvoj Srbije. Jednostavno je to kao, znate, narkoman kad povuče lajnu kokaina, pa mu je lepo, meni je lepo kad ovo radim. Ovo je moj kokain, jebiga. Pa, gledaj, kako to lepo miriši, čoveče, znači sva čula uživaju. I čulo dodira, i čulo ukusa, evo, inače mora da se proba. U domaću kobasicu ja stavljam 30 grama bibera, govorim za 10 kilograma. 2% soli, to je standard za sve, 30 grama bibera i otprilike 60 do 1% paprike, znači od 60 do 100 grama. E sad ovde smo stavili... I 100 grama belog luka. Pa da, i 100 grama belog luka, a ovde smo stavili samo 50 grama slatke paprike da ne bude ljuto. A ovo što pravim za kolege i za sebe, to pravim, zaduvao sam se, nije lako. Da, a ostalo je meso, jel' tako? A ostalo je meso, naravno i najbolje meso od plečke, promašćeno meso, mesnata slanina, to je ono što ide u kobasicu u vrhu. To sad svako po svom, ono, može... Ali, koliko domaćinstava, toliko recepata, ali otprilike je to svugde. E sad ti što pričaju o nekim tajnama, nek zajebu, nema tajne, jer najveća tajna je ljubav, jednostavno i posveta. A creva uzimaš isto negde ko... Creva uzimam od jednog privatnika iz Subotice, od Lacija, prirodna creva. Nažalost, juče smo potrošili sva ta prirodna creva što se kulena tiče. Danas ovaj kulen morao sam da kupim, da dokupim ovih kolagenih creva. Još jedno 10 metara da bi preostalu masu mogli da napunimo. Koliko još? Još malo pa se polako odvađuje. Pa još nekih 15 minuta pa polako može. Tu se peru ruke, a? Pa u mlakoj vodi najbolje opereš i proburljaš ih malo, brate. A i bolje obližeš... butan sa paprikom kušta, a? Pa jeste, ljuči je malo, besnije, a da. A kako je inače ono to, biti student, živeti na selu i to kako? Baš kako, ja sam, kako zove, dok studiram, ja sam tamo 3 nedelje. Studentski dom, Zrenjanin, 3 nedelje tamo, učim, studiram. Šta studiraš? Mašinsko inženjerstvo. Bravo. I kako ti deluje ovaj Ivanov sklop sa ovom... Pa ne znam, tu sam već par godina, u stvari prošlo sam propustio. Prošlo je morao da uči, jer je roknu godinu. Šalim se, nije inače, dečko je vrlo inteligentan, vredan, pametan. Moja krv, moja majka i njegova majka su rođene sestre. Jedni drugima pomažemo i eto, šta ćemo? Ha, da. I šta misliš, hoće da ostane na selu ili ide u grad? Hoće, ostaće na selu sigurno. Ne sumnjam u njega. Vidjet ćemo. Ne bi ništa da kažem. Za njega ne znam, ali ja ostajem sigurno. Ha, da. Dobro, ali dolazi će da pomaže i ako ode u grad. Pa, naravno. Pa, od životinja imamo... Mnogi ljudi se ovde bave i stočarstvom, ali nekada je bilo u Podlokanju oko 800 krava, a sad nema možda ni 100, jer narod je jednostavno napustili su selo, ne žele da se bave time, teško je. Ne može da se isplati, jer ta mokrinska mlekara nam je najbliža, a ove velike mlekare neću da se bakću na male količine, daju ljudima bizarnu cenu, ucenjuju ih za mleko, tako da, ne znam, tako je u celoj Srbiji. A kokoške su okej, okay, imate svoja jaja i to? Kokoške su okej, okay, imamo svoje, mislim... To. Imate i vi vaša. Imaju to, ne kupujete jaja? Ne, jaja imamo naša domaća. Znači, žumance je narandžasto, ono, baš kako treba da bude. Pravimo naše domaće testo za supu, to keva se, time bakće. Jednostavno, u prodavnici što kupujem, to je paprika u pavlaci, Coca-Cola u malim količinama i to je to. Džigerica, šta ja znam, džigerica se troši odmah u početku. Dok je sveža, onda je najlepša. Kad odstoji u mleku, kad se isprži lepo, pa sa belim lukom, razvaljivanje.
Može i na roštilju. Ovo je sad premijera, a? Pa ovo je premijera. I ona takođe je napunila godinu dana danas. Takođe je njoj prvi i poslednji rođendan. Ali ona će da živi jedno mesec dana još dok je ne pojedemo skroz. Nešto u rangu ovih fancy pršuta. Ovde zovu kao banatska šunka. Pa evo, sad ćete, probali ste verovatno nekad istarski dalmatinski pršut. Pa sad sami dajte sud. Evo ga, može otprilike da krene sa sečenjem. Ali red je da domaćin proba prvi, vrate, da pa mi snimam. Pa red je, ali moram da, evo ga. Ajde, probaj ti prvi. Ajde, ajde, vidimo. Momenat. Pa lepo je suvo, tvrdi je pa, ono. Kako da ne. Je se topi. Duško, dodaj mi krpu, jednu samo malo ruke da obrišem. A na dimu, pa nekih 6 dimova, isto kao i kulen, otprilike. Ali u razmacima. Da probam ja šta sam uradio. Nema ovo nigde. Ha, da. I evo vidiš tu, nema mnogo, možda, a? Bebo, slatka si, ko straća te još malo da bi odzirio. Ne. Kao još razmišlja. Danas je rođendan. To je to. Kako kažu Italijani? Molto bene. A? Neka, mi ćemo to reći. Sehr gut. Ako se stavi pršuta na prejak vetar, napravi se ovako otpada od mesa. Iskori se i onda unutra ostane živo. A vidiš sad fazon? Gledaj, vidi ovo, vidi. Samo 3-4 mm ima otpada i ovo je već upotrebljivo. E, u tome je fora, znači lagani proces i to je to, lagani dim. I onda nema kora da se uhvati. I to je to. I sad odavde ovo već je upotrebljivo. Ha, daj baš da vidim da li upotrebljivo. Evo, ja ću... Ajde. Evo, to je isto. Evo. Da li može da se protera, brate, to? Eto ga. Znači, imamo 1,5% znači, ljute novokneževačke paprike, 0,5% biber ne ide u kulen, možda ide u japanski kulen, u ovaj naš ni slučajno. Ali tu je ljuta paprika umjesto njega. Ljuta paprika je tu i tu je beli luk 50 grama na ovih 10 kila koje ćemo da dobacimo u ovo što je ostalo od juče. Ovo je već napravljena smeša od juče koja nije napunjena. To je ono što je zalepljeno na plafonu. Tako je. Mislim, to je to. Evo, pogledajte vi ovu boju, ovo. Znači, ovo nema nigde na svetu, samo kod nas. Mogu da pričaju dobra ova, dobra ona. Najbolja paprika na svetu se pravi u Novom Kneževcu. Evo ga, ovo je ta takozvana Karolina otrovnica, koja ne znam koliko ima tih miliona ljutina u sebi, to moramo po želji... Po vila ili čega? Po, ne znam, ne razumem se u te oznake. To mi je kolega nabavio u Futogu, može. I jer on hoće to da mu staviš u kobasice koje će on da uzme, jel? I ona ide u carinika. Znači, ovo ide za kolegu Dragoslava Stefanovića Ramba. Momak voli, to je čovek, voli stravično ljuto. Pa kad je Rambo? Ne znam odakle mu naziv Rambo, ali on je moj oštrač noževa. Čovek uživa u... Moramo ovako, neće da otpadne. Evo. A mora sve, a... Čovek prosto uživa u oštrenju i proizvodnji noževa. Tako da, eto, Rambo, za tebe, od tvog kolege, od srca. Pravimo. To nećeš rukom, nisi blesan. Pa neću, bojim se. Jako je ljuta, evo već se osjeća, znači, po nozdrvama kako štipa. A da. Ali čovjek voli ljuto i hoću da ga ispoštujem. I tako ćemo da mu odradimo. Lizni. Inače i on voli ljuto, ali ne baš tako otrovno ljuto. Ali popu... Žeže. Žeže.
Pitam se samo taj Rambo na koju je drogu, kad ne oseti tu dotinu. Na kojim je drogama? Pa on je čovek oportunista. A da, noževi su njegova droga. Isto ko meni što kaže, mama, de ti je sine diploma pravnog fakulteta, šta će mi fakultet, ovo je moj fakultet. A da. On pojede teglu feferona dok jede neku kuvano jelo i tako to. To se kaže, toliko jede ljudi. Šta, kako se kaže? Pa disnator. A da. Mora pod naglaskom da bude, ako želiš da bude mađarski. A da, evo ga sad. Fino. To sad treba da se meša dok ti ne, dok ti se pupak ne razveže. E. A da. Tako. Šta je sa čvarcima? Game over. Čvarci? Malo da se zaladi, mogu da se troše. Tako, ide. E, ovo je za Ramba. Punimo. Kulen, tvrdo da ovo bude... Ovo je samo švaleri. Da bude tvrd kao švalerska ona stvar. A da. A da. Jel džabe si švaler ako nemaš alat? Dobar. Dobar. Evo ga, Rambo, sin, prvenac. Je gotov. Napravljen. Ajde, Mičko, ti veži. Da probamo, je li dobro izmešano? Pa bojim se da ne promašim sad. Ali ajde, probat ćemo. Tradicija je tradicija. Ali ja mislim da će da se zalepi, da će stajati dokle god vreme postoji. Samo malo se blizu si, malo se odmaknimo. Nemoj tu. Pa tu. Ovo je za tu namenu. Ajde, vidimo. Čekaj. Pa evo, brate, odatle, evo. E, svaka ti čast. Jel pada? Ne pada. Ovo je u početku bio stari dom. Nekad bio je bioskop ovde, ali ovo preuređeno. I sad je ovaj moj stric Bata Milivoj Klepić napravio muzej. Prvo su bile ikone, naivna umetnost. Ne znam tačno, ne razumem se u te termine. U stvari, ikone crtane naivnom umetnošću. A ove preparirane životinje što vidite, to je bio jedan zoopreparator iz Novog Kneževca, Braca su ga zvali, i ovo je njegova zaostavština koja nije imala gde da se smesti, pa su smestili ovde kod nas. Fazana, divljih pataka, svinja, orlova, sa druge strane. Čak i iz Afrike ima ptica i mislim da ima i ovaj, pa tih mnogih nekih egzotičnih vrsta. Jer iz celog sveta su dolazili da prepariraju. Kod njega? Kod njega, da. I ovo je kao muzej? Ovo je muzej naš u selu. Često dolaze ljudi iz inostranstva, iz Francuske, Batini prijatelji, jer Bato je veliki kolekcionar i trgovac umetninama i procenitelj umetnina. Lasice. Kune, lasice, tvorovi. Imamo baš mnogo tvorova u državi. A ovo su oni pravi, a oni ostali su lažni. Ovo su šljupke. To su barske ptice, od kojih se pravi najbolja i najaromatičnija supa. Međutim, mislim da ih je sve manje i manje. Više se ni ne love. Inače, ovde kod nas i dalje malo vlada neki komunistički duh, jer tvrdo komunističko selo je bilo 90% i dalje tu ljudi vole Tita i ne odriču se toga i malo su to čak i na mene usadili. Jer kad pogledamo istoriju unazad i priče ljudi, 90% se zasniva na tome da se bolje živelo u ona vremena. Bar je bilo nekog poštovanja, znalo se nekog reda. Ko je tata, ko je sin. Kuće su ovde 3000 eura, pa ko je željan mira, može da kupi sebi kuću ovde i da se useli za 3000 eura. I da živi zdravim i mirnim životom. Eto, toliko.
A koliko ste udaljeni od većih gradova je to? Pa recimo od Novog Sada smo udaljeni 130 km, od Beograda nekih 200, od Subotice 50, tu imamo Novi Kneževac, kao našu varošicu i opštinu, Banatsko Aranđelovo, prodavnica nam više ne radi, ali jednostavno nikome se ne isplati da ovde drži prodavnicu za nas, koliko, 60 ili 90, ja tvrdim da ima 60, baba tvrdi da ima 90. I jednostavno, hleb nam donosi pekar iz Novog Kneževca na kućni prag, nam ostavlja hleb, po ostale potrepštine idemo u Banatsko Aranđelovo, Novi Kneževac i to je to. 6 km nam je prva prodavnica odavde. To je Hurka i Kras. Eda, ne kažete za Hurku. Za Hurku? To ja nemam pojma. Kaži, brate, šta je Hurka? Pa Hurka, uglavnom pravi se sa pirinđom. Sad, šta ste vi stavljali? Ide od glave i mesa i ja ih uvek... Iznutrice, pa, da. Malo belog luka, začini se lepo i... Pluća. To je sve to, bareno to. I onda se ono posle puni u... Ono što južna Srbija pravi kavurmu, mi smo to preuzeli od Mađara i sa pirinčem pomeša se i napravi se kobasica koju ćete da probate. Znači, ona je za pečenje, vrhunska, fenomenalna, najbolje ide uz kiseli prženi kupus. Razvaljivanje.